dobro i nadam se da u svoj život privlačite sve one divne stvari koje želite. Ja danas za vas imam jedan jako interesantan video koji je mnogo vas tražilo, a radi se o 5 najboljih odluka u mom životu. To su naime one odluke koje su mi pomogle da u svoj život privučem sve ono što sam želela i da svoju vibraciju podignem i održim na visokom nivou. Ali pre nego što krenem da pričam na samu temu, volela bih da sa vama podelim jednu jako bitnu stvar, a to je da sam nedavno na Facebooku otvorila novu stranicu koja se tiče isključivo zakona privlačenja i pozitivnog razmišljanja. S obzirom da se na ovoj moj prethodnoj stranici, odnosno oficijalnoj Divna Milovanović, počelo da meša i dosta mailova i dosta pitanja vezano za moj drugi posao, odnosno za pisanje tekstova, tako da jednostavno želela sam da odvojim te dve stvari i svi vi koji želite da me pratite i koji želite da redovno budete informisani o svemu što snimam, pratite stranicu Pozitivna stvarnost, ja ću dole ostaviti link, a sada ću sa vama da podelim mojih 5 najboljih odluka u životu. Prva odluka koju sam donela kada sam krenula da radim na sebi i kada sam počela da se menjam na bolje, ujedno je bila jedna od najtežih i jedna od onih koje mi je najviše vremena trebalo da usvojim i da počnem da primenjujem svakodnevno, a radi se o meditaciji. Kada kažem meditacija, nisam o tome do sada opširnije pričala, prvenstveno smatram na onih 10 do 15 minuta dnevno koje ćete provesti sami sa sobom u nekom stanju što je više moguće bez misli i u tišini. Meni je to bilo jako teško s obzirom da spadam u osobe koje su dosta aktivne, koje dosta pažnje polažu na akciju. Bilo mi je izuzetno naporno, to je ironično, bilo mi je izuzetno naporno da zastanem, da se smirim i da naprosto svoj mozak očistim od bilo kakve vrste misli. Naravno, vremenom je to počelo da mi bude sve lakše i sada naprosto me vuče i neophodno mi je da u danu imam neko svoje vreme kada ću se primiriti i kada ću se posvetiti. Ono što bih i vama svakako preporučila jeste da u danu odvojite makar 15 minuta kako biste proveli neko vreme sami sa sobom i kako biste oslušnuli šta je to što vama vaše unutrašnje biće poručuje. Vrlo često ne umemo da čujemo svoj unutrašnji glas upravo zbog tih silnih misli koje dnevno prolaze kroz naš um i onog trenutka kada uspemo da ih utišamo i da ih isključimo, dolaze nam razni odgovori, dolaze nam razne ideje koje možda ne bismo primetili da nismo odvojili to vreme za sebe. Tako da to može biti ujutru, ja volim da to odmah uradim ujutru kako bih svoju vibraciju podigla i pripremila se za naredni dan, ali naprosto potpuno je sve jedno, vi možete to raditi u bilo koje doba dana kada osetite da vama prija i kada osetite da imate potrebu za tim. Druga odluka koju smatram jako važnom svakako jeste zahvalnost. Ja sam to spomenula više puta do sada, ali nikada mi nije teško da kažem ponovo, s obzirom da nju smatram nečim što vaš život može promeniti za 180 stepeni. Onog trenutka kada svoj fokus pomerite sa nečega što nemate ili sa nečega što u vašem životu trenutno ne funkcioniše dobro na ono što imate i što je dobro, vi se momentalno podižete, podižete svoju vibraciju i postajete otvoreni za privlačenje još više stvari na kojima možete da budete zahvalni. Tako da možda najbrži način da svoj život promenite jeste upravo da kao naviku uvedete da primećujete i da budete zahvalni na svim onim sitnicama koje su u vašem životu dobre. Jer jedini način da zapravo privučete sve one stvari koje smatrate velikim i krupnim jeste da naučite da cenite one koje su sitne i koje već posjedujete. A najviši stepen zahvalnosti jeste kada uspete da budete zahvalni i na svojim problemima i na onim stvarima koje vam možda nisu prijatne, jer ste svesni da vam one pomažu i da vam predstavljaju jednu lekciju koja će vam pomoći i dalje u vašem ličnom razvoju. Treća bitna odluka u mom životu svakako jeste bilo neosuđivanje i nepoređenje sa drugim. To mi je negde bilo jako važno i trebalo mi je dosta vremena da se izvežbam u tome, ali zaista onog trenutka kada prestanete da osuđujete, kada prestanete da procenjujete, da komentarišete tuđe postupke, nećete to dobijati ni vi. Jer onog trenutka svi mi negde imamo urođeno u sebi i usađeno to da komentarišemo druge, da vidi kako je on uradio ovo, ja to nikad ne bih, ja bih to uradio bolje, ja bih to ovako, ja bih to onako, i zapravo sve što navlačimo na sebe jeste osuda od drugih ljudi. Kada to prestanemo da radimo, zapravo će i nas prihvatiti onakve kakvima jesmo. Dakle, naprosto prihvatite ljude onakve kakvi jesu i ne pokušavajte da ih menjate.
Ako vam neko ne prija, ako vam nešto ne odgovara, jednostavno nemojte biti u blizini tih osoba. A one ljude koje želite u svom životu ne pokušavajte da menjate. Jer sve što tada dobijate jeste da drugi pokušavaju da menjaju vas i da drugi osuđuju vas. Veoma bitna stvar je ne baviti se tuđim manama, ne trošiti energiju na to, ne pridavati im značaj. Ne zato što mi te mane podržavamo ili zato što neke postupke opravdavamo koje možda mi ne bismo učinili, već naprosto da im ne bismo davali svoju energiju i da ne bismo još više takvih ljudi sa takvim istim osobinama i sa takvim istim načinom ponašanja privlačili u svoj život, a s druge strane i da drugi ljudi ne bi na taj način komentarisali nas. Tako da vrlo, vrlo bitna stvar jeste da ljudi u svom životu održavate na taj način da pored sebe imate one ljude koji vam odgovaraju baš takvi kakvi jesu i da ne pokušavate nikada da ih menjate, a ono što vam ne odgovara jednostavno isključite iz svog okruženja i vidjet ćete koliko će vam to promeniti život i koliko će vam svaki dan biti kvalitetniji. Četvrta odluka u mom životu je nešto što ne smatram dobrom odlukom, nego fantastičnom odlukom i presudnom za moj dalji razvoj, a to je nepridavanje prevelikog značaja bilo kom cilju i nesagorevanju u sopstvenim ciljevima. Ja sam već pričala o tom suvišnom značaju koji često pridajemo svojim željama i njihovom ostvarenju i ono što sam i tada rekla jeste da upravo onda kada im dajemo suvišnu važnost i onda kada svoju sreću uslovljavamo time da li će se ona ostvariti ili ne, mi zapravo to ostvarenje i blokiramo. Radi se o toj energetskoj nejednakosti, odnosno o tome što kada nečemu pridajemo previše svoje energije, jednostavno način da se ta energija dovede na nultu tačku jeste da se upravo ta naša želja anulira i da prestanemo to da želimo. To može da se desi ili tako što će nam se to nešto brzo ostvariti ili, što je verovatnije, da to nešto bude odaljeno od nas i da nam bude onemogućeno da to ostvarimo. Tako da, najbolji način da sve u naš život dođe glatko jeste da upravo tome ne pridemo preveliki značaj i da posmatramo to kao nešto što će nas učiniti zadovoljnim, ali da nećemo biti ništa srećni. Naprosto svaki cilj posmatrajte kao nešto što želite, ali čime uslovljavate svoju dalju sreću. Shvatite da možete i bez toga. I onoga trenutka kada shvatite da možete i bez toga, da ste srećni već sada, ovde, tu gde jeste, baš tako kako jeste, sa baš takvim životom kakvi sada imate, sve ostalo će u njega dolaziti sa velikom lakoćom i bez preteranog truda i bez preteranog izgaranja za to. Vi ćete preduzimati neke korake, preduzimat ćete akciju, ali nećete u tome sagorevati i nećete prolaziti bespotrebne prepreke, niti će to nešto dolaziti sporo. Jednostavno, dešavat će vam se sve sa velikom lakoćom i upravo onda kada mu je pravo vreme i kada je najbolje za vas. Peta i poslednja odluka, ali ne i najmanje važna, za mene svakako jeste i redovna fizička aktivnost. Iako će vam se možda učiniti da to nema preterane veze sa ovim što sam do sada pričala, grešite, zato što fizička aktivnost zapravo dovodi do toga da iz sebe izbacimo negativnu energiju, da dovedemo sebe u to stanje kada nam je važnost na manjem nivou, kada smo u fazi dopuštanja i kada sve to što želimo do nas dolazi mnogo lakše. Znači, ona nije ništa manje važna za taj naš duhovni rast od svih ovih ostalih stvari koje sam spomenula. Također, naše mentalne funkcije su mnogo bolje, naprosto energija teče kroz nas, osjećamo se mnogo bolje, mnogo produktivnije i ono što bih vam definitivno sugerisala jeste da redovnu fizičku aktivnost uvedete kao nešto što je sastavni deo vašeg života. Potpuno je nevažno šta će to biti, odaberite nešto što će vama najbolje leći i na šta nećete morati da se silite, ali definitivno ne izostavljajte zato što negde smo i najfunkcionalniji i najbolje izbalansirani onda kada radimo na sebi i duhovno i fizički i mentalno. Ja se nadam da vam je ovaj video bio interesantan i da ćete mnoge od ovih saveta i sami implementirati u svoju dnevnu rutinu. Obavezno ga lajkujte ako je tako, naravno pratite redovno i na Facebooku, pratite me i na mom YouTube kanalu, preplatite se na njega ako već niste, šaljite predloge, šaljite pitanja, a mi se vidimo vrlo brzo. Ljubim se!